Bilo je baš super i bilo odlično. Da li je voda hladna? Jeste, baš je bilo hladno, ali kad duđeš posle njih. Kako je protekao rafting? Jeste pričali sa drugarima, sa učesnicima, da se malo zabavljate? Da, baš je bilo zanimljivo, od samog početka je bilo super. Je bilo malo teže po brzacima gde ima i kamenja? Pa da, možeš nekad da padneš, ali nije opasno, sve to deo te igre. Sada ostaje riblja čorba, zabava također? Tako je. Ali ja nisam neki ljubitelj čorbe, ali sokići to može. Jel prvi put učestvuješ ili ne? Da, ovo je prvi put.